Učesnik nekoliko sezona reality programa Parovi Tihomir Filipović trenutno se odmara u Vrnjačkoj Banji. Ljubitelji ovog televizijskog formata pitali su se šta popularni reality takmičar radi po završetku parova. Tihomira smo danas zatekli u hotelu Tonanti. O svojim motivima za učestvovanje u reality programu kaže. Što se tiče realitija, ja mislim da čovjek treba da proba ono, sve ono što želi. I isključivo se ne vodim tim da postoje kao greške, već postoje neka loša iskustva iz kojih ljudi mogu da izvuku neke pametne dobre pouke da ne ponove ta iskustva. Reality ko reality je na nekoj takozvanoj margini, s obzirom da sam ja diplomirani ekonomist, završio sam fakultet, završio sam i u reality gde uglavnom dolaze polupismeni ljudi. Ja smatram da to nije margina ukoliko čovjek zna razlog zašto je još unutra. Ja isključivo znam razlog. Razlog je, ajde da kažem, promocija sebe na neki način, da, ali pre svega neka finansijska samostalnost da ja mogu da krenem samo izgradnju nekog svog života, da ne zavisim od drugih ljudi, od šta znam, od sistema, uređenja i tako dalje, već da probam sam da zaradim određenu količinu novca i da uložim u neke pametne investicije koje mogu da mi se vrate. Iz parova Tihomir nosi uglavnom pozitivna iskustva. Ja sam bio u parovima 5 i parovima 6. To je jedan jako interesantan koncept. Najteži psihološki koncept je da sve se odvija u 2-3 prostorije, gde smo mi faktički 24 sata izloženi pred kamerama, gde nemamo apsolutno nikakvu svoju privatnost, osim kad se tuširamo ili odemo u WC. Pitanje je da li tamo imamo privatnost, ali u suštini jedno preozbiljno iskustvo, jer naučio sam da kontrolišem, naučio sam da brojim do 10, naučio sam da mogu da ignorišem nekog ko me apsolutno ne interesuje, ako se fokusiram na neku drugu stvar. Naučio sam da mogu da izdržim po 2-3 dana bez spavanja, naučio sam da kuvam. Ajde, preporučujem sebi, naučio sam da kuvam, to mi je bio, da kažem, neki ventil. I pre svega, eto, dobio sam tu popularnost, neku popularnost koju ja nisam i želeo da koristim, jer mi je fokus bio pre svega na finansijskom tom aspektu. Nakon uspešnog učestvovanja u dve sezone realitija na Happy televiziji, postoji mogućnost da se Tihomir pojavi u još jednom televizijskom formatu ovog tipa. Da li ćemo ući, nećemo, to ćemo vidjeti, sad sve zavisi, ima neke špekulacije. Opet polazimo od toga, dakle, glavni neki faktor jeste novac, jer svi mi radimo za određenu platu, da bi mogli i da preživimo i da nešto stvorimo, tako da ukoliko se obe strane poklope i dogovore, ja ću ući. Verujem da je u pitanju drugi reality, ali za sada još, ajde to da ostavimo malo zatvoreno, da ne bi trčao pred rudu. Dok pravi planove za dalju karijeru, odmara se i puni baterije u hotelu Tonanti. Stvarno, pre svega sam svim mogućim aspektima zadovoljan. Od toga da osoblje izlazi, da parkira auto i nosi prtljage, mislim, ja ne patim od toga, stvarno nema potrebe, ali očigledno, ta usluga je stvarno na najvišem mogućem nivou. Ja sam putovao po Evropi, stvarno sam obišao dosta evropskih zemalja i hotela, u retko gde baš ima ovako stvarno usluga i oduševljen sam u svakom mogućem smislu i prezadovoljen sam i po meni preporuka broj 1, pogotovo u doba korone, pošto ljudi ne mogu da putuju van svoje granice, Tonanti, samo Tonanti, to je to, definitivno. Novac koji je zaradio učestvovanjem u parovima, Tihomir planira da investira u nekretninu u Vrnjačkoj Banji. Moja pokojna baka, moj životni idol, njen nekako san je bio da ima apartman u Vrnjačkoj Banji. I onda sam ja nešto na razgovor moje porodice, pošto sam ja onako usko povezan, i došli smo na tu neku ideju da eto možda bi mogli da uradimo tako nešto. I došli smo na ideju da eto počnemo od tog jednog apartmana, možda bude i više, u zavisnosti vidjet ćemo kako se šta bude odvijalo. I mislim da je to negde neki moj početak ostvarenja u tom poslu rada s ljudima, jer volim da radim s ljudima. Volim dinamičan posao, kretanje, rad s ljudima. Mislim da imam iskustvo u turizmu i da sam dosta radio u turizmu. Verujem da je to neka prava i buduća investicija, jer vidim da se Vrnjačka Banja mnogo izgradila, će tek da se izgradi, da ima dosta novih investicija, novih hotela, investitora, i mislim da je to sigurno dobar potez. I ja se osjećam lepo, osjećam se kao u svoj kući. Diplomirani ekonomista poreklom iz Kragujevca, koji trenutno živi i radi u Beogradu, kaže da u Vrnjačkoj Banji planira da pokrene posao, ali i da postoji mogućnost preseljenja u najlepšu banju u Srbiji.